srećan što si svoje prvo mesto. Da. I hoćeš ponovo učestvovati na nekim ovakvim sličnim izložbama? Da. Kako se kuca zove? Iskra. Iskra. Iskra, to je devojka? Devojka. Devojka. Mnogo je slatka, koliko ima godina? 3,5 meseca. 3,5 meseca. Preslatka je, preslatka je. I kad još malo poraste, onda će ići još na neku drugu izložbu. Da. A ko nju najviše čuva? Ko je najviše čuva? Ja. Tako je, bravo.